Poznato vam je da naša škola u ovoj nedelji proslavlja 54 godine postojanja i rada i pravo je bogatstvo imati školu u okruženju i imati školu ovakvog tipa koja u mnogim situacijama može da se pohvali uspesima, napredovanjem i uspesima učenika. Ja se nadam da će ovo vreme koje ste došli da provedete sa nama i vama biti interesantno, jer tema ovog našeg okupljanja likovnih i literarnih stvaralaca jeste škola nekada i sad. Ne postoji čovjek koji ne voli da se seća svojih školskih dana i uvek se nekako sa radošću sećamo i to su naši učenici preneli u svoje likovne radove i u svoje literarne radove.